Gospodine Ćirić, evo nas ispred sale. Unutra je proba glumaca Narodnog pozorišta. Ja sam snimeo kako sala izgleda, ali ću vam postaviti ono pitanje koje veoma često svi postavljaju. Kada će sala Doma kulture konačno biti gotova? Pa, nažalost, najvjerovatnije nećemo uspjeti ove godine da završimo to. Još uvijek nismo dobili dozvolu da raspišemo novi tender za građevinski deo radova koji treba da se urade u sali Doma kulture. Što se tiče 3D bioskopa, do sledećeg meseca, do 15.11. će to sve biti gotovo. Pustit ćemo u probni rad da vidimo kako sve to radi, ali moramo da sačekamo da se ovi građevinski deo da se završi, da se stave te fiber cementne ploče kako bi mogli da se zvučnici nameste na tome. Tako da, znači, komplet sala, otprilike, znači, kad nam dozvole, mesec dana traji rok za tender. Posle toga moramo dozvoliti 90 dana za izvođenje radova, zbog toga što je, prema najavama, je te fiber cementne ploče stižu za, da li veše 6 do 8 nedelja ili 8 do 10 nedelja. Znači, moramo izvođaču dati prostora da može da naruči te fiber cementne ploče i da stignu. One su u principu najveći problem što se tiče sedišta i što se tiče svega ostalog, to možemo zaista dosta brzo da uradimo. Čak nisu ni velika sredstva, razgovarali smo, da kažem, interno ovako s nekim ljudima koliko bi to i koštalo i za koje vreme bi se završilo. Znači, zaista nije puno, to možda je nedelju dve da se završi, ali moramo i da se čekamo, kažem, i te fiber cementne ploče, tako da ćemo najverovatnije ući u sledeću godinu. A šta je sa bivšim izvođačem? Pa, sa bivšim izvođačem ništa, raskinuli smo ugovor. Jeste se namirili, da se zna, pa, jeste svako na svoje... Pa nije, svako je ostao, nažalost, mislim, svako je ostao na svojim pozicijama, on smatra da smo mu ostali dužni još negde milion dinara, mi smatramo da smo mu platili i nešto više, napravili smo neki, fajl, mogu da kažem, možda privremeni raskid ugovora, gde smo se složili da se raskine taj ugovor kako bismo mi mogli da krenemo u tu proceduru raspisivanja narednog tendera, da uspemo napokon da završimo tu salu. Srećna okolnost što je konačno rešen problem Doma vojske. Ja to sa zadovoljstvom sada zovem Velika sala Doma kulture, tako da neke manifestacije organizujete tamo i odmah ću vas pitati, s obzirom da znam da tamo nema sijalica, da ima mnogo problema, da li ste počeli makar to da polako krpite? Pa, u svakom slučaju, mi smo počeli deo toga da radimo. Naravno, tu su potrebna ogromna sredstva da se ceo Dom vojske sredi, od sale pa nadalje. Sad mislim samo na salu. Što se sale tiče, znači, mi ćemo da iskoristimo deo osvetljenja koje ćemo da skinemo ovde u Domu kulture. Za početak ćemo da stavimo i to u Domu vojske. Sredit ćemo, naravno, sedišta treba da se izvrši čišćenje i sedišta i poda dole. Znate da prokišnjava, pokušat ćemo, mada koliko smo obavestili, znači, možemo da sprečimo to prokišnjavanje koje ide na Bini, ali ovde u 12. 13. redu gde isto zna da prokišnjava, to nažalost zavisi od krova, znači to kad se bude sređivo krov, to ćemo da uradimo. Za početak ćemo prikrpiti salu Doma vojske da bismo mogli da radimo naše programe, da bi moglo pozorište da radi i naši neki korisnici. I posle toga, kad završimo i salu Doma kulture, a i naravno u narednoj budžetskoj godini, očekujemo da se dobiju neka određena sredstva kako bismo mogli da uradimo to kako bi trebalo. Naravno, mi smo još pre neku godinu pokušali da uradimo novi projekat za sređivanje sale Doma vojske, međutim, još uvijek nismo bili vlasnici Doma vojske, nismo ni mogli da apliciramo za neki od IPA fondova. Očekujemo kada završimo i našu salu i kada se raspiše konkurs za neki od IPA fondova, znači da apliciramo i sa salom Doma vojske kako bismo uspeli da je napravimo onako kako bi trebalo da izgleda. I onda bi imali sve što nam treba. Kad bi smo uradili i salu Doma vojske i ovu našu salu da završimo, to bi zaista bilo izvanredno. Pravo bogatstvo. Baš tako.